Hoću da kažem da sam zgrožen situacijom u školi Vladislav Ribnikar na Vračaru. Dečak je uzeo pištolj od oca i usmrtio osmoro dece i nastavnika u školi. Katastrofa, ono što smo gledali u američkim filmovima i u Americi, to se dešava kod nas. Znači, nešto treba podhitno da se uradi, da se zaštite ta deca i ti nastavnici. Ne znam šta se dešava. Ovaj što je pucao, uzeo je oružje od oca, strašno. I birao je koga će da ima je spisak. Au, brate, hoću da kažem, primite moje duboko saučešće svim svoj deci koja su nastradala u današnjem danu i da se nikad više ne ponovi i moramo nešto da uradimo pohitno u školama da zaštitimo našu decu koja ide u školi. Strašno, ovo je veliki udarac za porodicu i za školu. Škola je, ne treba u školi da bude nasilja, ja sam protiv toga, ali žao mi je, ova vest me je skroz, znači, ono, raslužio sam se. Primite moje duboko saučešće svima nastradalima u školi Vladislav Ribnikar, da se više nikad ne ponovi.